Braćo i sestre, hvala na svemu. Zdravo da se gledamo ponovo. Novembar, verovatno, 25 godina, Terra del Fornero, doći ćemo da proslavimo sa vama. Hvala vam veliko. Da se družimo, pa ko hoće neka dođe. Evo da se presvučemo na brzinu pa ćemo doći gore kod majica, malo se družimo. Ajde, vidimo se.